I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas na testu Xiaomi 13T Pro. Ovaj telefon je stigao i već nekoliko nedelja kod nas. Testirali smo ga malo ja, malo Šele, onako fino, detaljno, da vidimo da li nam se poklapaju utisci i danas ćemo malo više pričati o ovom telefonu. Sva stvar, dakle, želim da krenemo je naravno pakovanje. Zašto? Pa zato što s ovim treba da se stide ostali proizvođači. Dakle, pakovanje je standardna kutija, ništa posebno. Međutim, vi otvorite kutiju, onda u kutiji dobijete nešto ovako. Pa onda to otvorite, pa imate SIM ejection tool, pa imate i naravno maskicu silikonska. Ono, nije sjajna, ali završava posao. Ono, uzeli ste telefon i spremni ste da koristite, ne morate da dokupljujete. Također, na samom ekranu imate zaštitu već stavljenu. To su dve stvari koje kod većine ostalih morate u prodavnicu da dokupljujete, pa vas košta još skuplje. Još jedna stvar, 120 W punjač. Znači, vi ovo možda koristite bukvalno da punite neki jači laptop. I naravno, USB-C kabel. Dakle, apsolutno ste spremni za sve i više od toga, jer ovaj punjač stvarno možda koristite za bilo šta. Tako da, kao i uvek, respekt za te stvari jer jesu bitne. E, sad, idemo dalje. Druga stvar koju želim da pričam, a još u ovom uvodu, je naravno dizajn. Uzmite u obzir da je ovaj telefon košta od nekih 650 eura pa naviše i pričat ću naravno o konfiguracijama i tako dalje, ali nekih 650 eura, što nije malo novca, gde ga doživite. Ono što ja ovde kod dizajna zameram i što je meni najveća zamerka od svega na telefonu i možda jedina prava zamerka jeste dizajn. Ne u smislu kako telefon izgleda, izgleda super, stvarno lepo izgleda, to nije sporno. Međutim, prvo ovi materijali. Ja sad, da bi snimio ovu recenziju, moram stalno da brišem za svaki kadar telefon, da to izgleda koliko toliko pristojno, pa opet nije lako obrisati sve otiske. Kamera je onako malo više izlazi iz kućišta i onda vam se sve ovde sa strane konstantno skuplja prašina i telefon uvek izgleda prljavo. Vrlo slično naravno sa ekranom, ali ajde, nećemo da zamerimo ekran, ali ovo nazad možemo da zamerimo. I još jedna zamerka je, nažalost, i ovaj okvir je plastičan i sad to je neka mat plastika koja suštinski nije loša jer ne ostavlja otiske, međutim, jednostavno telefon deluje jeftinije. Ovo ne deluje kada ga uzmete u ruku kao telefon od 650 evra i zato je meni najveća zamerka dizajn. Dodatno, kada upalite ekran, ivice jesu male, ali nisu super male, tako da sve to ovde je malo utisak kao da bi ovaj telefon mogao da bude malo jeftiniji. E sad, ovo nazad je kao staklo, ali mislim, ako čujete to, to ne deluje baš kao staklo, deluje baš plastično zato što ima neki coating preko i tako dalje i ne deluje kao staklo, iako možda ovako liči kada gledate, kada dodirujete, osjećate kao da je sve plastika. Tako da nekome će možda smetati, a nekome možda ovo ništa ne smeta. Ima i druga verzija koja je kao imitacija kože i to deluje onako vrlo zanimljivo, nismo to testirali, ali možda je to interesantnije od ovoga, tako da evo pogledajte koliko otisaka ima sada. U suštini, to je to što se tiče dizajna, mala zamerka, pre svega zbog plastičnog ovog okvira, jer to malo ovde je utisak niže kvaliteta, iako je kvalitetna plastika, ali jeste plastika, a opet ste u kategoriji 500 plus eura za telefon. E sad, pošto je to najveća zamerka, idemo da vidimo što je sve dobro s ovim telefonom. Dobra stvar je pre svega da ovaj telefon stvarno ima dosta unapređenja u odnosu na prethodni model, što retko viđamo. Nije to ništa nešto ogromno, ali bukvalno skoro sve su uspeli da unaprede. I kad uzmete neki sajt gde poredite dva telefona, recimo na GSM Areni, možete da scrollujete i da gledate da svugde je nešto malo popravljeno. Recimo ekran. Ovaj ekran je 144 Hz. Prethodni ekran je bio, na primjer, 120 Hz. A ovde počinjete sa 12 GB RAM-a, preslabiji model bio sa 8 GB RAM-a. Ovde idete čak i do 1 TB, što je naš model. Naš model je 1 TB, 16 GB RAM-a, čudo. Ali da, i na primjer još neke stvari, UFS storage koji se koristi naravno za skladištenje podataka je ovde 4.0, kod starog je bio 3.1.
Naprimjer, kod ovog dizajna dobra stvar je što imate IP68 zaštitu, dok to kod prethodnog modela niste imali i baš se vidi da je Xiaomi išlo redom. Hajde vidimo šta sve mi možemo da unapredimo, a da ne dižemo cene. I stvarno svaka čast na tome, puno stvari je ovako sitnih unapređeno, što jeste za pohvalu. Što se tiče ekrana, generalno jako dobar ekran, stvarno nema nekih zamerki, osvetljenje u odnosu na prethodni model je takođe dosta bolje, ide čak do 1200 niti, stvarno dobar ekran, uživat ćete na njemu i gaming, i filmovi, i YouTube, i scrollovanje, svega i svačega, znači ekran dobar i apsolutno ima pozitivnu ocenu. E sada, nešto što će možda nekima biti čudno, možda zamerka i tako dalje, je chipset. Dakle, ovdje imamo MediaTekov Dimensity chipset 9200+. Ovo se pokazao generalno kao prilično dobar chipset. Prvo, mi tokom našeg korištenja stvarno nismo imali utisak da je ovdje ovo ništa lošije od Snapdragona što se tiče korištenja. Također, čak i za gaming je ovaj čip prilično dobar jer ima dobar GPU u sebi. Dakle, ako želite da se igrate na telefonu dosta, ovdje možete to da radite bez bilo kakvih problema, još je veliki, dobar ekran sa visokim refresh rateom, stvarno može da bude ozbiljno dobar gaming telefon, što je velika prednost, iako eto, nije Snapdragon, ali baš zato što nije MediaTekov jeftiniji, pa je vama sveukupno na kraju dana jeftiniji telefon, a ako ne primećujete razliku, tim bolje. Znači, uštedili ste, dobili ste neke druge stvari koje možda ne biste mogli da dobijete da su stavili Snapdragon. Tako da, ne mogu ovdje ovu odluku nešto posebno da kritikujem, jer posljedice te odluke ja ne vidim. Znači, ovaj telefon radi dobro, radi brzo, radi igre, ne pregreva se. Tako da, sve ukupno po meni dobra odluka Xiaomi da se ide ovdje na MediaTek, jer stvarno, čip kao čip je prilično dobar. E sada kamere, i mislim da su kamere u odnosu na prethodni model onako fino unapređene. Imate dva glavna senzora, znači 50 megapiksela glavni, 50 megapiksela telefoto i ultrawide koji sa 8 ide na 12 megapiksela i razlika je ogromna. Dakle, konačno imamo ultrawide ovdje koji nije, ja to najviše mrzim kad vidim kod telefona, a to je glavna kamera, wow, lepe slike, pređeš na ultrawide, kao da su uzeli nešto najjeftinije što su imali tamo, ajde da ubacimo ovo, ne znamo šta ćemo, mora da se ugura u neki telefon, a da nam bude jeftino, i onda vidite kvalitetna slika s glavnom kamerom, uđite u ultrawide, kao da ste uzeli drugi telefon koji košta 150 evra. Tako da, dobro je, Xiaomi ovdje to nije uradio, imamo i lepu ultrawide kameru. I sve ove kamere daju prilično fine fotografije, ali ono na što bih se ja ovdje koncentrisao malo više je da vi ovdje imate, jel te, Leiku. Sviđa mi se što ovdje vidimo konkretne rezultate te saradnje, kod nekih drugih telefona ili ne vidimo, ili je to previše sitno, i vi sad kada slikate imate suštinski dva ova glavna moda, to je Leica Vivid i Leica Authentic. I sad zavisi šta volite da vidite, vama će tako izgledati slike. Po meni se lično više sviđa Leica Vivid. Zašto? A bolji je kontrast, bolje su boje itd. Kod ovog Authentic previše mi je sve flat, nekako je kao da je sve u jednoj ravni, boje su onako slabije malo, nije loše, da me ne razumete pogrešno, odnosno na Vivid izgleda kao kamera iznad, bare meni. Tako da znate da imate te opcije i stvarno je sjajno i partnerstvo je ovdje onako vidljivo i korisno je za krajnje korisnika i krajnji korisnik će to primetiti. Tako da plus. Pre nego što krenem na video, iako je ova telefoto kamera 50 megapiksela, samo dva puta je optički zoom, što je po meni ipak premalo. Ja se možda ne bi ni trudio da stavim telefoto kameru koja je samo 2x. Ipak 2x vi možete i digitalnim zoomom da postignete bez da gubite nešto mnogo podataka, jer opet je to 50 megapiksela. Tako da možda bi bilo bolje, ili će to biti neko unapređenje za naredni model, da se išlo na 3x zoom sa tim telefotom, jer onda već ima malo razlike, onda digitalni zoom na tih 3x može da vas onako dosta približi subjektu. Tako da, eto, to je zamerka što je samo 2x. A što se tiče videa, video prilično solidan, nije sjajna stabilizacija, bolje možda nego kod nekih drugih modela, nego ranijih godina, ali ono što je čest slučaj kod svih telefona,
a što se najmanje baš kod iPhone-a primećuje je kada hodate, ti mali trza i ta mala trzavica koju vidite kod objekata, što meni mnogo smeta, jednostavno ubija kvalitet videa mnogo, meni je to neprihvatljivo ako recimo vlogujete ili nešto drugo, ali fore što svi ostali kadrovi gde nema mnogo tog kretanja gde ovako trzate, u takvim situacijama kamera je prilično dobra, znači 4K snimak zna da bude prilično čist i ono što je meni bilo iznenađujuće da je snimak prilično čist čak i noću. Ja ću vam sada pustiti, imate ovde par nekih poređenja, radili smo sa iPhone-om 13 poređenja, čisto otprilike da vidite to, mislim radit ćemo mi poređenje ovaj telefon sa iPhone-om 15, čisto da vidite šta dobijate, za koju cenu i te neke razlike, bit će zanimljivo, ali u suštini prilično dobro se pokazala ta video kamera, kažem, jedina zamjerka mogu da budu ti mali trzaji kod stabilizacije, mislim generalno slika je stabilizovana, ali morate malo ruke da stabilizujete dok hodate da bi to izgledalo ok, s te strane je minus. Prednja kamera, generalno ok je, ništa posebno, a minus je što je samo Full HD. Dakle, nema 4K prednja kamera, pa ako se mislite možda vlogujete da koristite obe, verovatno će vam to smetati. Dakle, tu već i nema nekih velikih unapređenja u odnosu na prethodni model. Ovo je sada snimak prednjom kamerom, nažalost na Xiaomi-u je ovo samo Full HD 30 fps-a, kod iPhone-a je 4K 30 fps-a, tako da imate to na umu, je sunce, prelep dan, možda i zadnji lep dan danas pa smo iskoristili, ali eto, ću se da vidite malo kvalitet, da čujete audio, ako neko možda će da bude neki vloger, pa eto, ću se da vidite kako to izgleda. Još jedan mali minus, to je oko baterije, da, super, imate super brzo punjenje, znači stvarno kida, za desetak minuta on već pređe 50%, što znači da vi ovaj telefon što ne morate da punite noću, ono kao celu noć, nego bukvalno ustanete ujutru, dok odete ono do toaleta i doperete zube, vaš telefon je skoro potpuno pun, što je stvarno sjajno. Drugačije koristite mobilni kada imate tu neku slobodu, kad znate da stavite na punjač za 10 minuta, uglavnom ste vi gotovi koliko vam treba, opet vrlo retko punite telefon baš od nule, ali da punite,
od 0 za nekih do 20 minuta je pun, što je stvarno sjajno, stvarno sjajna stvar. Međutim, mali minus je, nema wireless punjenja, tako da ako ste navikli na to, ja na primjer jesam, jer meni je, ja dosta koristim desktop računar i meni je na primjer pored računara punjač. Ja često samo stavim telefon na taj punjač i vrlo retko uopšte punim telefon kablom, jer mi ono ako sedim celan radim nešto, stoji mi tu, puni mi se telefon, e to ovde a nećete imati, nažalost, eto, to je minus onima koji koriste to, ko ne koristi, njemu je nebitno. Također, hteo bih da pohvalim još neke stvari. Zvučnici uopšte nisu loši, imaju čak i Dolby, to će da završava posao, opet nije na nivou nekih super skupih telefona. Što se tiče zvuka, meni je okej, Šele kaže, bolje to bolje, čuo je bolje, tako da probajte sami pa odlučite. Ono što je dobro je da imate Atmos podršku, pa eto, za neke filmove može biti zanimljivo. Također imate i infrared blaster, tako da ono može kao malo daljinski. Također, 4 godine su obećali update i 5 godina security update, što je super. Još jedna dodatna stvar za kameru, imate i Pro Mode, što imaju skoro svi telefoni, ali eto da znate, imate to i ovde ako volite više da čačkate. Tako da to je bilo to, pre svega jedan jako sposoban uređaj, znači s njim možete da zbog ekrana gledate filmove, šta god hoćete, super je. Zbog chipseta koji je jako dobar možete da igrate igrice stvarno satima i da nemate velikih pregrevanja. Što se tiče kamere, možete da izvučete dobre fotografije iz njega, možete da izvučete dobre snimke iz njega, što je jako dobra stvar. Također, sve dobijate u kutiji, dobijate solidnu bateriju koja se brzo puni, dobijate sad i tu zaštitu, tu vodootpornost koju možda ranije niste imali. Stvarno je sve lepo unapređeno. Nije teška preporuka ovaj telefon, dobar je, kao što ste videli, sve je na mestu. I pogotovo što imate toliko opcija i što dolazi sa 12 GB RAM-a minimum, znači realno trajaće vam godinama ovakav telefon, plus to njihovo obećanje, 4 godine velikih update-a i 5 godina patch update-a, znači stvarno nešto što će vam trajati. Tako da, to je što ovog videa. Ako vas budu zanimali još neka poređenja, bit će toga još na kanalu, kažem, poredit ćemo sa iPhone 15, čisto da vidimo šta to dobijate za nekih 300 eura više i da li vredi, šta ovaj telefon može, a što možda iPhone ne može. Tako da, to vam je to što ću ovog videa. Hvala vam što ste gledali, ostavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.